ljudi, današnji video bi trebao da bude nešto o zimskom ribolovu, međutim, obzirom da je maksimalna temperatura prognozirana danas 15 stepeni, da je dosta sunčano, mislim da priča o zimskom pecanju svakako nije primerena situaciji, iako je početak januara, znači neka zima. Danas pričamo o jednoj drugoj stvari, o jednom mamcu koji je svakako veoma rasprostranjen u ribolovu uopšte. Mislim da svoju primjenu ima i u šaranskom ribolovu, tako da ostanite do kraja, mislim da će biti interesantno. Koji je najbolji mamac za šarana? Siguran sam da se svi mi koji pecamo, ne samo šarana, nego uopšte pitamo koji je najbolji mamac. Mislim da se oko ovog pitanja može dosta polemisati i da sigurno svaki od ribolovaca ima nekog svog aduta kada je reč o mamcima. Ako mene pitate, neki najbolji mamac bi trebao da ispunjava tri uslova. Pre svega da je jeftin, da se lako sprema i da je raznovrstan, odnosno da može svoju primjenu naći na različitim vodama, odnosno da se pokaže kao lovan na različitim vodama. Danas pričamo o hlebu kao mamcu za šarana. Mislim da je hleb jedan od mamaca koji je svako od nas pre ili kasnije koristio i siguran sam da smo sigurno dosta nas neke svoje prve ribe upravo upecali na hleb. Uglavnom, reći ću vam neke stvari o tome, o hlebu kao mamcu, kako ja koristim u svom pecanju, tako da mislim da će da vam bude to od koristi. Inače, hleb kao mamac možete naći u svakoj prodavnici, znači definitivno je veoma dostupan. Uz to, namjerno pričam o hlebu sada kada je zime, znači kada riba slabije jede, kada se svi mi trudimo da nađemo neki odgovarajući mamac da upecamo koju ribu više ili upecamo uopšte koju ribu. Inače, hleb može biti, kao što sam i rekao, ne samo udični mamac, od hleba se može napraviti i primama, sadržaj PVA vrećica. Ok, prvi način kako ja koristim hleb, odnosno prva da kažem taktika u verujem ovom načinu pecanja sa ovim mamcem jeste korišćenje ovako mrvljenog hleba. Znači, jednostavno uzmem nekoliko kriški, ovaj konkretno neki beli tost hleb i stavim ga u blender za hranu. To se sve samilje i dobije se neka, evo ovakva ovaj, struktura, znači neke mrvice, malo krupnije ovaj, granulacije. Uglavnom, ovo koristim za PVA vrećice, znači uzmem običnu, ovo konkretno ovaj, PVA tuba ovaj, i stavim, znači, evo ovako, stavim određenu količinu ovog hleba, to može da bude to jedna, recimo, šaka, ovako, ili koliko već nam treba. Bitno je ovako da se to sve sabije, da bude kompaktno kako bi se moglo lakše zabaciti s tim. Ovako, uglavnom, evo to je to, znači neka ovaj lopta, eto, malo veća od, recimo, lopte za golf. Evo ga, znači, to je otprilike ovako nešto. Znači, hleb ću u ovom slučaju iskoristiti kao sadržaj svoje PVA vrećice. Što se tiče samog mamca, stavit ću u ovoj varijanti neki pop-up bojilo. Evo, konkretno sad imam ove štegove pop-up ananas, aroma ananas. Međutim, malo ću bojilo ovako da sasečem sa strane, da ne bi imala baš neki pravilan oblik. Znači ovako. U principu može se koristiti neka bela bojila da podsjeća na neku neki komad hleba. U konkretnom sad imam ovu žutu, mislim da to neće da smeta. Evo ovako. Znači, sečem je sa svih strana da to ne izgleda potpuno pravilno i možda bi na taj način pustila malo više ovih svojih sastojaka koje ima u sebi. Znači, evo, imamo ovako jednu pop-up bojilu. S
sistem koji ću da stavim jeste ovaj standardni sistem koji koristim kada predsam na pop-up, znači dužina predveza je nekih možda 12 cm, predvez se sastoji iz ovog jednog tvrdog dela od fluorokarbona, na to je vezan jedan manji deo od nekih recimo santimetar od ovog konca za predveze koji je mekan i koji može u vodi da se kreće. Tu je naravno i ovaj pati, odnosno otežanje koje onemogućava ovaj pop-up boili da se izdigne skroz od vode. Konkretno ovde je udica Curve Shank BKK ove veličine četvorka. Inače kad pecam na pop-up uglavnom koristim neke manje udice, recimo šestice. Ovo je sad konkretno ova veličina, mislim da će da bude ok za ovako nešto. Ok, sledeći način kako možete koristiti hleb u vašem pecanju je dosta zanimljiv. Ono što mi je potrebno, potrebno mi je nekoliko ovih kriški hleba, konkretno ovdje imam neki tamni tost, ali može poslužiti bilo koji drugi. I šta radimo, uzmemo makaze i sečemo, znači ivice ovog hleba, odnosno ovu koricu, ovako, da dobijemo neke ove kvadrate. Evo ga ovako, korica nam ne treba i dobijemo neke ovako, da kažemo, kvadrate hleba. Uglavnom to prepolujemo na pola, ovako, i dobijemo ovaj dva ovakva oblika. Šta nam je još potrebno za ovu montažu? Potrebne su nam ove vezice, plastične vezice, sigurno sam da znate šta je to, koriste se za povezivanje različitih stvari. Uglavnom, znači, uzmemo ovaj komad koji smo napravili, hleba, i ovaj, bukvalno ga ovako zarolamo u neku, da kažem, kao oblik cigare. Evo, to je to. Znači, dobijemo neki valjak sa ovako malo širim ovim krajevima, ovaj srednji deo stegnemo, ovo ostavimo ovako malo da ovako visi sa strane. Uglavnom uzmemo ovaj predvez, za ovu priliku koristim neki najobičniji predvez kada, kao i kad pecam recimo na builu sa dlakom, dlaka je dužine nekih možda santimetar i pol. Uglavnom što radimo sa ovom vezicom, provučemo je kroz ovu dlaku. Znači, provlačimo u vezicu kroz dlaku ovako ovde, stegnemo je i ovaj komad hleba koji smo dobili provučemo kroz ovu vezicu ovako ovde i stegnemo to. Znači, ona ima svrhu da čuva ovaj komad hleba da se u vodi ne rastopi, odnosno da bude prišvršćen za sistem. Odsečemo ovaj višak, dobijemo nešto ovako. Znači, ovo ćemo ovako stegnuti ovaj hleb ovde. Možemo odlomiti ove komade koliko želimo da nam bude veliki mamac. Znači, stegnemo i dobijemo neki ovako, da kažem, sistem, neku montažu. Ok, treći način kako možete iskoristiti hleb u vašem načinu pecanja, kako ja ga barem često koristim, a vidio sam to da koriste i fideraši, jeste da napravite bukvalno male okrugle pločice od komadića hleba i da ih iskoristite kao vaš udični mamac. Šta vam je za ovo potrebno? Takođe neki tost hleb, tanko, znači sečen, i jedan špric s kojim ćete odseći gornji deo i, znači, bukvalno izbušite ovaj hleb, napravite neke male pločice koje nanižete na vašu dlaku. Znači, šta radimo? Uzmemo, kao što sam rekao, jedan komad tosta, ovde je najobičniji špric s kojim ćemo skinuti, odseći ovaj prednji deo da dobijemo ovako neki valjak i, znači, bukvalno ću da ovako izbušim ovaj hleb da bi dobio neke ovako oblike od ovoga hleba. Ovako. Evo, mislim da će to biti dovoljno. I istisnem, znači, sve to.
Dobio sam ovako jedan valjčić, da kažem, od tog hleba koji ću da stavim na ovu iglu za postavljanje mamca i ništa, sve to stavim na dlaku, bukvalno kao da stavljam neku bojlu. Ovako. Evo ga ovako ovde. Znači, dobio sam ovako jedan sistem. Na to naravno stavljam i stoper, da to sve ne bi spalo sa ove dlake. Evo ga. I evo ga, znači, dobili smo ovako nešto. Ništa, ovaj sistem sa ovim hlebom, kao što sam ga malo premontirao, stavio sam na dlaku, sad ću to da zabacim. Ono što volim da radim kada pecam na hleb u ovoj varijanti jeste da ga, kažem, malo pojačam sa ovim PVA sprejem koji koristim. Reč je o nekoj varijanti parfema, samo nije u nekom, da kažem, nekoj standardnom pakovanju, nego je ovako u spreju i zbog toga se veoma dobro pokazao, recimo kad se koristi sa PVA vrećicama ili u ovom slučaju kada ću ovaj hleb malo da ovako isprskam s tim. Mislim da se dobije veoma atraktivan mamac, pogotovo za neko ovako hladnije vreme. Također stavljam ovde i PVA vrećicu, možemo da stavimo i ovaj hleb, mrvljeni hleb, kao što sam malo pre pokazao, ili neki običan pelet, mislim da je sve jedno. To je to. Inače, kada pričamo o hlebu kao jednom od mamaca i opšte stvari koje se koristi u pecanju, mislim da bi bilo bitno reći da hleb sam po sebi ima dosta sastojaka koja je riba i šaran pre svega vole, pre svega to su šećeri, zatim so, kvasac, često su tu i neki pojačivači arome koji, dakle, sami po sebi čine da hleb bude jedan dosta atraktivan mamac, a koji je opet s druge strane svima lako dostupan, odnosno pristupačan. Uz to bih takođe i pomenuo ovaj vizualni efekt koji hleb stvara, posebno kada se, znači, izmrvi, kada se stavi u PVA vrećice, kada potone u vodu, kada padne na dno, pravi neki oblak hrane, dakle te bele boje, tako da pored tih nutritivnih vrednosti koje ima i taj vizualni moment što ga čini svakako jednim dosta atraktivnim mamcem za ribu. Ništa, ljudi, evo to je to, rekao sam par stvari kako ja koristim hleb u mom načinu pecanja. Nadam se da će vam biti nešto toga interesantno, da ćete možda naći neku primjenu u vašem načinu ribolova. Također, ukoliko vam se video dopao, kliknite na like, ukoliko već niste, zapratite kanal Šaranska posla. Također, pogledajte i ostale video snimke na kanalu, siguran sam da ćete naći nešto interesantno na vas. Ništa, to je to, vidimo se uskoro na vodi, ćao!